Gde je moja snaga? Mislila sam da je vatra moja u žar ptici, ali ustreliše pticu, ugasiše joj plamen, a ja, evo, još gorim. Mislila sam da je glas moj u tigrovoj rici, ali omamiše tigra, oduzeše mu riku, a ja, evo, još vičem. Mislila sam da je hitrost moja i gordost moja i retkost moja u belom jelenu, ali uhvatiše jelena, polomiše mu rogove, poniziše mu gordost, a ja, evo, još trčim. Mislila sam da su bodlje moje od jednog kaktusa u kamenjaru kojeg zaobilaze grabljivci u širokom krugu, ali usahnu kaktus, klonuše mu bodlje, a ja, evo, još stojim netaknuta. Mislila sam da je pesma moja u jednom češljugaru u maslinjaku malog samostana iznad grada, ali ukraše pesmu češljugaru, posekoše maslinjak, zatvoriše samostan, a ja, evo, još pevam. Mislila sam da je mladost moja u vilinim konjicima na jednoj reci koju zovu Crna, ali otrovaše reku, raspršiše se vilini konjici, a ja, evo, još letim, još prozračna, i boje sveže kaplju sa mojih krila. Život je moj u tebi, Bože, koji obnavljaš moju snagu i podmlađuješ me kao orla. Daješ mi noge jelena i riku lava.
Thank you.